Dobroveče. Ovo je Meteor. Večeras je noć, bar u našoj zemlji. Dok je u drugim zemljama možda sunce. Večeras negde pada sneg, negde neko pada pijan, a neko se diže jer je nekom večeras jutro. A prognoza kaže sledeće. Večeras sigurno neće biti sunca jer je veče. Dobro, potom sigurno neće biti magle. Ali sigurno neće biti kiše. Pozdrav od Meteora. Sada mi se priča o Mirjane Bobić-Misilović. Moj gost u studiju večeras je čuveni japanski stručnjak za sve i svašta. Dobroveče, gospodine. Dobroveče, to je njegovo bilo dobroveče. Ja ću malo simultano prevoditi, a sada, pošto je gost najavljen već nekoliko dana napred, za njega već imamo spremno pitanja. Pa ako ste raspoloženi, možemo da krenemo. Pa ovako, prvo pitanje bi bilo onako što se mene lično tiče. Znači, znate odgovor, opa bato. Japanac, ali zna, pazi. Dobro, drugo pitanje je pitanje u stvari gledalca iz Surčina. On postavlja pitanje... Boga mi, fino. Vidim da će razgovor teći svojim tokom, a imamo i nekog na vezi. Ako možemo da čujemo pitanje. Pitanje gledalca, molim vas. Stiže pitanje gledalca. Boga mi. Evo, izvolite. Da, hvala lepo. Mogu ići? Može. Hvala. Dakle, pitanje gledalca za našeg prijatelja iz Japana je jedno tipično naše pitanje. Da li biste bili ljubomorni da ovo ovako ovde, kako da kažem, odgovorite na ovo? I kao što vidite, u Japanu sve teče glatko. Ja ne znam kako će kod nas, ali naći ćemo neko rešenje. A sad malo EPP-a. Dobroveče, dragi gledalci. Meni su stalno svi češkali po glavi, govorili mi ljube me, govorili mi mezimče. Večeras u emisiji Pet Show ja ću vam predstaviti svoje ljubimce. Vojo, ajde Vojo pred kamere. Vojo, te je Vojo, dođi deti Vojo. Ja sam se Voju zaljubila, a Voja mene ne tretira uopšte. Vojo! Kako glupo sve, pa kako glupo, ne treba imati jednu ljubicu. Kako jednu ljubicu, dva ljubicu, pa niste normalni ljudi. Bolje imati dve ljubice, pravi dve ljubice. Dve ljubice, pravi. Desno. Levo. Stiđi. On voli ženske. Dve ljubimice imao. Imam ja dva ljubimca. I opet sam svima kažem, dva ljubimca imam. I muško i žensko su moji ljubimci. Ja sam potpuno neopredeljena. I opet vam kažem. Ponavljam, dva ljubimca imam. Gde ste? Pred kamere, ajde. To je bila naša kancerica. Ja
Prolazno, samo je reklama u Biznis klubu večna. Čak i u ovoj vrlo hladnoj novogodišnjoj noći Biznis klub Trećeg kanala je ponovo sa vama. Nalazimo se u jednom od najčuvenijih parkova u Beogradu, poznatih upravo po tome što se tu nalazi najveća beogradska robna kuća, u kojoj se može naći sve od blejzera pa do televizora, kao što ćete uskoro moći da vidite. No to nije prvenstveno razlog zašto smo mi večeras sa vama. Radi se zapravo o tome da je sve više mladih i uspešnih privrednika koji su izdali svoju biznis karticu. Mi smo slučajno našli dva uzorka mladih i uspešnih biznismena koji će nam reći, izvinite, mogu da vas pitam nešto, ovo je za... Snimate za televiziju? Da, evo, gledajte tamo u kameru, ovo je za Biznis klub Trećeg kanala. Ma beži bre, nećemo Ne može, možemo nešto da se dogovorimo. Hoćete da kupite, mi imamo ovde neku robu da vam ponudimo ispod cene. Kajće bre, nemoj da slikaš bre, ostavi. Robu kasnije bi vas molila prvo za jedan ozbiljan razgovor. Kažite mi, kako ste došli na ideju da izbacite ovu Biznis klub karticu? Idemo u Evropu, znaš. Pa vreme je došlo, svi se organizuju, ne što mi da budemo nespremni, čovjek. Zašto Gastoni Gojle da nemaju karticu svoju? Čekaj, mislim, što može Dajner... Ma nemoj da slikaš bre. Gastoni Gojle, to su inače njihova imena. Finansijska konstrukcija za ovu godinu, da li je zaokružena, da li je na pozitivnoj nuli? Ma na pozitivnoj smo nuli bre, od kad smo se rodili, čovječe, bre, šta ti je? U stvari, u plusu, znaš. Nemoj to da pričaš. Dobro, nemoj da pričaš. u minusu smo. Kažete mi, ovo su sada vaše poslovne prostorije. Ja sam čula da se gradi nešto novo. Da li mi možete reći koliko je novca uloženo u to i da li razmišljate o tome da li će se možda taj novac isplatiti u toku naredne godine? Hoće da se obrne. To ti je poslovna tajna, ne možemo mi sad da ti odemo to, mislim. Čijos da otvorimo, možda? Čuće se kad dođe vreme. Ma nema, nego da probaš. Hvala vam lepo. Pa ne znam da li smem, pošto radim trenutno. Pa i da probam. Malo samo oslobodi ovdje, ovo malo. Čekaj, hoće ti da kupiš nešto ili što? Hoćeš televizor, hoćeš jaknu, leviske, hoćeš starke. Šta ti treba i kaži koji broj? Šta ti ovo kakav, pa više, hoćeš ti ovaj mikrofon, vidi ovaj. Kakav ti ovo mikrofon, pa to u Bugarskoj više nema, molim te, vidi kakav je ovo mikrofon, pa gdje se ovo, to treći kanal. Ajde, devojko, probaj, molim te, to. Pa ako ćeš da kupiš. Super ti Čuči, Čuči ti super. Čekaj, skini malo tašto, vidi, možda ima neko lov ovdje, vidi. Probaj. Ajde, samo krupne ovdje. Probaj televizor, možemo ga priključimo ovdje. Čekaj, tu nema sad, mislim, to je samo kutija. A tašna? Čekaj, daj. Ajde, čao,